Poslije dragi ljudi, ja sam Johnny, ha, vidim rošli na Johnny Vendi YouTube kanal, gdje ste familija moja, štima kod vas, kako ste, nadam se da ste mi fini opušteni, da uživate u životu. Danas je, dragi moji ljudi, nedelja, a vi ćete ovaj klip gledati utorak, a pošto je nedelja, a ja nedeljom obožavam da jedem ćevape i plus ću da gledam El Clasico, nema ljudi ništa lepše, pored El Clasica ima i Arsenal Tottenham, znači danas fudbal, bukvalno da upališ televizor, da sediš, da blejiš kovca i da uživaš. Također smo imali prognoze, vi ste glasali ko će pobediti između Barcelone i Reala, ko će osvojiti kup kralja. 5 glasova više za Barcelonu, tako da vi mislite da će Barcelona pobediti, a vi pišite u komentarima za koga navijate, za Barsu ili Real. I također pišite rezultat, zato će ovaj klip izaći utorak, pa će vjerojatno izaći i rezultat, mislim, znaće se pobednik. I također Arsenal Tottenham mnogo, a bukvalno svi živi su glasali za Arsenal i ja bih volio Arsenal da pobedi i Arsenal da osvoji titelu, iskreno. A moj klub, moj Liverpool je pukao, ljudi, 3-0 od Brightona. Ja i dalje nemam komentar, ne mogu jednostavno to da prebolim. Ljudi moji, ja od 10. godine navijam za Liverpool i 10 godina navijam za Liverpool, pa pišite u komentarima koliko ima godina kad spojiš 10 i 10. I obožavam taj klub i pitao sam vas, ljudi, na Instagramu da li da prestanem da navijam za Liverpool, da promenim klub, i mnogo vas je za neko čudo glasalo da promenim klub. E pa ljudi, nikad u životu neću promeniti klub, jedino ako neko u komentarima mi ne da tepsiju bureka, odmah ću da promenim klub za koji navijam. Šalim se, ljudi, ja za Liverpool navijam od malena i uvek ću navijati. Znači, njihovi navijači imaju luđaka trenera, imaju najjači tim na svetu i zauvek ću navijati za Liverpool. I vidjet ćete, Liverpool će pobediti Real. I evo nas, dragi moji ljudi, u Fifici Mobile. Danas otvaram tonu hero pekova. Idemo u exchange. Planiram, ljudi, da otvaram i ovo za Nestu na kraju pack openinga. Imam 1% šanse za ovo, znači 1% šanse. A realno, ja imam sreće, tako da će mene ubosti sigurno. Znači, ja ga dobijam 100%. Znači, šta je za mene 1% šanse? To isto, ljudi, kad hoćete da nađete iglu u plastu sena, tako ću ja isto dobiti Nestu, jebote. Da li je moguće da su stavili 1%? Ali dobro, imamo makar 1%, naš, ono, nije 0,5, nego je 1%. Idemo sad, ljudi, ovde u nacionalni hero da se spremimo za ludi pack opening. A pre nego što počnemo s pack openingom, mnogi od vas su mi rekli da imaju probleme s reklamama i da ne mogu da gledaju reklame. Pa jeste sad ovako, ljudi, rešava se problem ovako. Znači, odete na podešavanja, izbrišete podatke u igrici. Ako imate, ljudi, akaunt na Facebooku i na Play Gamesu, možete da obrišete igricu. Ako nemate, nemojte da brišete. Ako ste kao gost, nemojte da brišete. Odete, brate, obrišete, promenite na engleski jezik, vratite se u FIFA, proradit će vam reklame i možete posle da vratite na srpski jezik, radit će vam reklame i to je to. Nadam se da sam vam pomogao i također želim da vam dam savjet, znači što se tiče ovog ofera, znači ovdje ovog ofera, ljudi, ne otvarajte ovo, prvo skupite 150.000, znači čekajte ovdje refresh, znači refresh će piti za 5 dana i bukvalno će vam se ovdje ukinuti ovi pokloni nagrade, tako da nemojte to da radite. A ovdje ovi poeni će vam se, ljudi, neće vam se skinuti uopšte, ostaće vam ti poeni, tako da skupite 150.000 poena i onda krenite da razvalite, da dobijete neku od ovih brutalnih kartica, da dobijete Kina, Del Piera ili Čeha, nije ni bitno. A mi počinjamo s pack openingom. Jao, kako sam ovo jedva čekao, iskreno, ja se izvinjavam. Ja se izvinjam, sad sa jeo ćevape, malo sam tamo pijuckao, evo ga, ljudi, tu je čajić, malo za početak pack openinga. Uglavnom, otvaramo ovaj milestone, znači otvaramo ovdje 100 plus pack, šta ovdje možda se dobije? Jorginho, Lindelof, Puki, realno hoću Pukija da dobijem, Puki je legenda, nikome drugi ni ne zanima, ni Lindelof, ni Jorginho, nikome ne zanima, samo želim Pukija da dobijem, ajmo EA, ajmo FIFA, ovo je prvi nacionalni hero pack opening, verovatno i posljednji, ako ne dobijem ništa, walkout je, to je najbitnije, ajmo FIFA, ajmo EA, molim vas, dajte nešto dobro. Škotska, brate, Škotska, centralni bek iz Škotske, brate, neko sranje, živo, jenk. Hanley, ko si ti, sine moj? Ko si ti, Hanley, sine moj? Ko si ti, sine moj? Imam ovdje nešto, ne ovdje ovaj free daily. Imam ovdje nešto, imam ove ključeve. Otvarat ćemo i ove ključeve, ali prvo želim da otvorim ove 90 plus pekove. Evo ga, ovo 90 plus peke, jer ovdje dobijamo isti igrač, a? Opet Jorginho, opet Lindelof, iskreno hoću Pukija i odmah pravim tim oko Pukija. Znači, ako dobijem Pukija, odmah sljedeći video pravim tim oko Pukija, ne zanima me ništa. Znači, pravim
Najjači championship team. Da vidimo, da vidimo šta će. Strajke. Ne, brate. Ne, ovo je najgori, brate. 90 plus peka 90-ka. Naravno, logično. Pa ne moš ti ništa bolje da dobiš. Pišite u komentarima šta ste vi dobili za ovih 90 plus pekova. Obavezno. Znači, jako me zanima. Sad kad je neko dobio Pukija, Žaržinja, ovo ono. Znači, pobit ću vas sve ako ste dobili tako nešto dobro. U stvari, neću, šalim se. Ima ovdje neki, ima ovdje ovaj pek, ali taj pek nam iskreno nije bitan. Idemo sad da otvaramo ove pekove. Znači, ovdje imam 3900 ovih. Znači, pa ne znam. Iskreno, pa da, mogu i ovo da otvorim. Tako da ćemo otvoriti i ovo i ovih 4000. Ja sad ne znam, brate, ovdje ni jedan igrač mi ne odgovara. Znači, ni Pellegrini, ni Salazija, ni... Molubaji, nikom mi, brate, ne odgovara, iskreno, znači nikom mi od ovih ne odgovara, ali ajde da otvara, možda nešto, ne daj Bože, dobijemo slučajno da se potrefi, ako Bog, Gospod, je i da. Malo čajića. El moguće sam dobio Ir, el ovo Island, moguće sam dobio Island, levi bek iz Islanda, brate, ova FIFA je katastrofa. Oni naprave FIFA World Cup event, daju sve najluđe kartice i izbaci Hero event koji je toliko sranje da ja u životu nisam video. Znači, u životu već je sranje nisam video. Evo, majke mi rođene. I ja mislim da oni to namjerno rade, jer sljedeći update je sigurno Team of the Year, pa ono, čisto kao da izbace neki bezveze event, čisto malo da igramo, da bi dobili ono Team of the Year. Kasnije, verovatno, nemam pojma. Idemo da otvaramo još jedan 500 plus pack. Daj mi makar Pellegrini ili nešto da mogu da prodam, znači čisto da prodam, znači juče mi neko slao na Instagram dobi Pellegrini, a ja neću dobiti ništa. Šta je bre ovo? Šta je ovo? Irska. Molubaja, ladno sam dobio Molubaja. Ladno sam sine dobio Molubaja, pa šta ćeš mi ti? Ajmo, EA, ajmo FIFA, makar Pellegrinija da ga prodam, znači ako dobijem Pellegrini... Ovaj EA, mene FIFA, mene mrzi iz dna duše, šta mi radi ova igrica, Bog te vidio, dao mi je bukvalno ove 60 plus 10 silvera. Idemo dalje, idemo za iste pare, jao majgo EA, jao FIFA, pobit ću vas, brate gledaj šta mi daju, ja ne znam brate mili, daj mi igrača, evo ga walkout, kontam da je sad walkout. Brate, kako je ovo moguće? Je li ovo toliko random ili je toliko namešteno da je strašno? Pišite u komentarima da li se i vama ovo dešava. Brate, daj mi makar 95-icu, nije bitno, naš. Daj mi nešto, razumeš, da nešto za Bogu da se uhvatim. Evo ga, walkout. Tako je, brate, walkout, naš, ono... Češka, walkout iz Češke, centralni bek iz Češke, neka 95-ica, 6-ica, 1 kroz 1, gledaj ovo. Stotka zima! Lik se zove zima! Baš je zima napolje, brate. Hvala zima što si došao. Došao nam je zima. Ovo je hit. Ko je tebi dao ime? Znaš, njemu su dali ime tako što je napolje bilo zima. Bio je januar. I Ćale je došao u kući. Ova taman da se porodi, razumeš? I kaj ovaj upada u kuću. Zima mi je, brate. I dali su mu ime zima. Šta se ja sad rekao? Bolje da ćuti. Ćuti. Još jedan pek, još dva, ne, još jedan pek imam. Ajde, daješ jedan walkout. A naravno da neš da mi daš walkout. Visi, logično, što bi ti me dao sad tu walkout i sad neću uspjeti ovo da otvorim. Jes igrice, shit, majke mi. Jes igrice, shit, idemo da otvaram sad ove ključeve. Otvaram ove ključeve, znači imam tri peka. Znači imam tri peka, otvarat ću ovog. Znači može ovdje Kulusevski da se dobije... Souček i Mobile, tako da imamo 3 peka, 3 šanse, 100 plus 3 peka, ili da ne otvaram ovo, neću da otvaram, ovo ću da ostavim za sljedeći put, a sad idemo da otvorimo šanse, znači idemo da otvorim, jel imam ja dovoljno igrača, sad kad nemam dovoljno igrača, imam 1, 2, 3, imam ih, ček, 1, 2, 3, 4, 5, tako imam 5 igrača, to je to, petaja. Sad ljudi, jedna molitva, bogovi je, FIFA, molim vas, FIFA bogovi, svi živi, ujedinite se danas, na današnji dan, nedelja je, lep je dan, napolje sija sunce, u sred januara, fino je sve, molim te, evo i malo čaja za vas da nazdravimo.
Ako mi sad daš Nestu, brate mili, prodaću ga za 600 miliona. Ne znam koliko je. Bio je 600 miliona posljednji put kad sam gledao. Ajmo, ljudi. Ajmo. Please. Nesta, Nestica, molim te. Nesta, Nestica, molim te. Nesta, Nesta... 200.000 coinsa. Može! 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 Može i 200.000 coinsa! Yeah! Nema te pojma koliko sam srećan. Tačno bi razbio ovu šolju sa čajem. Nije ni bitno. Fino, fino. Jedan opušten video. Fin video. Normalna nedelja je. Opušteno je. Ovaj klip će da izađe u utorak. Nadam se, ljudi, da ste uživali. Uživajte u danu. I ako vam nešto nije, ljudi, jasno što se tiče FIFA i slično, called to my Instagram, imate u opisu i ja ću vam ovaj objasniti, ovaj, dok sam ja profesionalac, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, hvala što ste gledali, uživali, pratili, slično, i ne bi da odjavim klip, ali moram, ljudi. Ćao.